Jeste narode, jeste mi dobro, evo mene i Impeta u liftu, mislim nismo još uvijek, ali bit ćemo u liftu, Impadine, šta je ovo, budaletno jedna. Joj, ništa me ne pitaš, one, slušaj me ovako, slušam. Znači, fazon je taj da mi moramo ući u lift i lift nam se otvori u neku sobu, a u toj sobi nas proganja nešto jako, jako čudno, lajkujte video. Šta je čudno, lajkujte video, ljudi moji, idemo na ovom klipu. 10.000 lajkova, jel pošteno? 10.000 lajkova, lupite subscribe, upalite to zvonce i obavezno dođite svi danas na live u 6 sati na Trovu. Link imate svi dole prvi u deskripciji. Ja, šta je ovo, Impe? Šta je ovo bilo? Vrijeme je da mi uđemo sad, hajde ulaze ovaj lift. Ajmo. E sad, šta je fazon? Znači, ajde Impe, malo detaljnije objasni. Znači ovako, ajde slušamo. Sad će stati lift i kad stane lift onda će nas proganjat neki lik. Sad ima random likova, možda sproganja Spužvab obretardirani, vjeruj ti me. Spužvab obretardirani, će da bježi i evo neki novčiće, dajem novčiće. Ja skupljam novčiće, će da se penje. O, evo ga što ne. Če? Ne znam, ne vidim ga, ali sad će doći. Ne! Jel te pronašlo? A evo i mene je ubilo. Ubilo me, ne znam ni šta mi je ubilo. Pa i pe budaletino jedna bola, pa što nis gledu. Pa gledao sam ja, ali nisam mogao da vidim, nema veze, slušaj, drugi put će biti malo bolje, vjerovatno, zato što ćemo malo se više potruti. Ja, ajmo, evo ušao. Čekaj, a možemo da nastavimo, je tu mi se sviđa. A mi možemo spektatat, razumiješ, drugi sad. To, pa dokad ćemo... Vidi ovo, brate. Impe. Evo ga, drugi lift, evo ga, drugi lift. Vidim, jebo te drugi lift, aj polako. Šuti, sad je tiko, slušaj, mene buni ovaj s mačetom. Vidi ovog ovdje, ima neki mačeta. Ime ne bunija kota, on ubija konja nijedan. Kosa, ljudi, za travu, razumijete? Lajkujte video, šta tvoja plava kosa budaleto jedna? Pa plava kod mene kosa, nije smeđa. Ma njegova kosa budaleto... You can touch me, nemoj ga dirati. Eto... Impe, jes ga to dirno, meni se čijem spoginu. Dodirno ga i poginu. A? Dodirno ga i poginu, ali nema veze, učio sam. Impe, koji me galja, buraz? Evo ne ganjate trenutno niko, tako da šut dobro je. Aj, evo ono ganja, šut! Aj, on mene ganja! Eto ga iza tebe, iza tebe! Ne, on tebe ubi! Vidi mene ubija, pa nemoj opet da me ubijaš, ti ste ubio već. Eto, ja sam te spasio. Nisi ti mene spasio, ljudno, nek ja ušao u onamu... Ej, ja pa izgleda da sam džaba ušao. Čekaj, ja ušao u šak ovamo. E, pa nisi mi ušak da uđeš. Nisam smio ušak da uđe. Nisi, poginuo si. Pojebem te živote, aj nema vezi, dobro je, bitno je da pazi. Šta je? Šta je ovo? Nisi vidio gdje si onaj gore sakrio na fontanu i ovaj ga nije mogao udati. Nisam je budu fontana, zna, pa to ti je zaključak, bježi na visoke neke stvari. To ti ja kažem, ako te duk počne ganjati, a onda jebi ga. Šuti. Metrom. Aj, metrom se ne sviđa, Impe, voz će neki bit, bit će neka zajebancija. Ubica je neki SCP 106. Au, Impe. Aj, brate. Aj, evo ga, eto ga, dođu. Dobro je, dobro je, galja, au. Ne, bježi. Dobro je, živ sam, koga će da rakne? Živ si umro, nisi. On mene ganja. Impe! Ne ganja, ovdje je mrakača. Mene ganja, što ne? Tebe ganja, bježi. Ma ja sem ne mogu pomoć, kamol te budalo jedno. Ovo je mrtli mrak, ništa ni ja ne vidim, još imam naočare, ljud moj, evo mene u liftu. E, popio sam se na lampu. Evo mene u liftu je najsigurniji Impe. Ja sam popio na lampu, ne može do mene da dođe. Ba, dođu vam budalo jedna. Dođi da vidiš gdje sam. Ajde, eto me. Eto me, vidim, sam ne Impe. Gledaj gdje sam se popio. Aha. Eto lijepo. Pa čio? Oj! Evo ga, preživjeli smo. Dobro je to, Roki. Ljudi, obavezno nam pišite da li želite još ovih nekih liftova. Znači, ukoliko želite im padini, ja ćemo da vam snimimo. Možemo čak i da lajvujemo. Jes, braćo moja, šta je ovo, Impe? Bubbles. A, neki balončić šone. I koja je ubica? Koja je ubica? Spužvabob! Gdje je Spužvabob? Bob, Spužvabob! Eno ga! Impe, ne mogu izaći. Nemoj da se približavaš, nemoj, evo sad ćemo moći. Šta je ovo im? Čubudale, liknije. Oooo, eno ga! Oooo, Impe! Bježi u njegovu kuću, spužba, popa, ubica, pa jel moguće ovo ljudi mu? Pa upravo, sad uđu u kuću, uđu. Možemo ući, ne može. Ne može. Možeš popjet, evo popio se ja nakon. Impe, kako se popio, nije se popio budalo jedno. Gdje se popio? Evo ga, popio sam se. Ne, ubit će me! Ooooo, ganja me. Evo ga! Je moguće da je toliko glup čovjek. Dobro je, ganja ovog drugog, ajmo kod Lignoslava, brate, halo! Možeš li ući kod Lignoslava? Ne možem. Ajmo kod Patrike, dođi Patriče! Gotov si, ganja, te upćete. Eto, ubite. Ja da preživim, barem se nadam. Služba Boba, druže, ubio me dva put. Dva put te ubio, kako dva put?
Šutem sam ja kako dva puta. To ja preživio, master. Ma normalno, dobro, druže. Ja pa nisam, ali nema veze. Lajkenzi, bitenzi, klipenzi, halo, obavezno, ajmo dalje. Slušaj, ajmo dalje. I možemo šone ponovo tući, ali nam se ne broji da smo preživjeli, kontaš. Ja, aha, popušteno, ne veze, ne veze, brate mo. E, da vidimo šta je ovo, znači šone. Neki sljedeći level. Ubica se zove I am scared i to je ona tam lutka, bjež, bjež, bjež. Impi. Ajmo ovamo, moram novčiće, sku... Ne. Eto je, ja sam gotov. Gdje ću pipi ripi materi... O, Impe faca neka, ne! Usro sam se, bježi Impe! Ne, Impe! Ganja me! Ba ime ne ganja! Ganja tebe! Oj, ali je spore izgleda. Ba spore, sreće, ali nismo ni mi ništa brži. Impadne, nemoj da uđemo ono što bi se reklo u čorsoka, eto. Eto, čorsoka, ali dobro je. Dobro je, ganja ovog, šuti. Ganja ovog, šuti, bježi vam lijevo. Ne, jebemo živote, aaa, nemoj molim te, gotovo, gotovo, to ja živ, ja preživio, izvukao sam se, to bože, to bože, dobar, brate moj, sviđam se igra, iskreno, znači, fazon je taj što, braćo, ne znate šta da očekujete, razumijete, možda vas, što Impe rekao, ganjati Sunđer Bob, a možda vas ganjati nešto poput ovog malo prije, molim, pa ja, rekao, ispužam Bob. O, znaš ko znam sad ganja? Jason? Ne znam šta priča, mislim, ne znam Impe šta priča. Jason, brate, ovo je najopasniji. Joj, to ona budala ona. Iz filma, ja, evo ga, vidim što zbrzni. Jebo to što mene ganja! Ej, evo, ali me ubi. O, je zbrzni. Sastavio me ko kiflicu. Ej, ko kiflicu me sastavio. Ajmo mi opet. Eto, ajmo da vidimo šta ima ovamo. Ulaz da vidimo, znači, jes vidi ovo životat, pa jel moguć da je onoliko brz kupio ove kojince? Ako ništa drugo, ne. Koliko imaš coins? Ja imam 530, dobro što. Jet pižu coins. Aaaa, tab. A moram tab da pristim, stan da vidim. Oj, 739 ja. Nemoj da se riješi. Nadamo, nemoj ti da se riješ, paš vidi kako stomak boli, konju jedan ludi. Aaaa, imaju i zamke šone. Gdje zamke? Evo, uvedi, te stane, one međanske, za tebe. Za mene, evo. Ja, eto. Bravo za međanke. Oj, dobro je, dobro je. Znači, idemo dalje. Idemo dalje, ovaj level nismo preživili, ali sad ćemo ovaj. Šta misliš koji će sad? Šta misliš koji će ubicati? Ja mislim da će biti onaj Hvengi Kungungi. Hugi Vugi. Hugi Vugi će biti 100%. Aha, neki su apartmani. Huđi Vuđi! Da vidimo, jel Huđi Vuđi? Apartman su neki. A, u, Jeff šal. Ko je sad Jeff, jebote Jeff? Jeff the Killer, brate moj. Jeff the Killer onaj, aaaaaa! Pa sva... Ne! Nemoj molim te mene! To bože. Ne, nije to. Eto mene ubije. Jebem mu killera, ne, opet me ti sam što uđe. Nemoj, Impe, ovaj se iverije, znači ovaj skači. Ovo, koliki je konjadin brz. Ovo nije humano, čekaj ba, Impe, pa mi smo budale, ne skupljamo mi one coinse džaba, bolan bol. Jaj, pa vidi ovo, vidi dobrote, vidi svega, jao, šta da uzmimo. Evo ovaj jump, ne, ovo je region. Ultra region, čekaj, jump da nađem. Da, neki jump da uzim, pa to, šta je ovo? Ne znam šta je ovo. Evo ga jump, a nije. Čekaj. Gdje je jump, Šone? Evo ga ovdje, jump school. Jumper school, evo ovo. Možemo li uzeti, ko šta? A, Robux je, brate, Robux. Jel bogat je Robux, pa šta ćemo da uzim? Evo za coin se ima speed coil, e to možemo. Gdje je to? Evo ovdje, da budemo brzi, eto ga. Evo ga, jel sam kupio, pa gdje im to sad? Pa klikni keca. Oooo, pa znaš kada će me sad uvat, nikad. Sad neće nikad tiš za mene. Oooo, Šrek, da killer. Jebote Šrek. Jebote glumac. Jebote me glumac, Impe. Eto ubio me. Impe, što je ba ovo, pa je opet spor. Oooo, Šreka, jes, brzi, jel moguće, Šone. Impe, jel ovo pljačka, jel se men čini? Pa gdje im sa brzina? Pljačka. Pa nema brzine. Kad umreš nemaš brzine više, logično. O jebo, te je fuzbal špile, kakav je ovo muzika u pozadu, šta je ovo? Šreka kad je brzko konj. Jel Impe? A? Kakav je ovo muzika u pozadu? A od Šreka budala. Od Šreka? Oj! Opet je ušao kod njega. A ne može budala niko da prežive, vidiš? O, nema teoretske šanse, ljudi moji, znači... O, je preživio jedan lik. Znači, Šreka ne može niko da izgledi da pobijedi, ne vezi, ajmo mi ponovno. Jebote glumac, idemo da vidimo ko će sveći. Jebote me glumac, šta ti je sad to jebote glumac, kakav ti je to... I, ja, Impe. Znaš ono kad kažu, isti sam glumac, koji je Šrek? Ja, jebote on, ajmo dalje. Opet ona! Opet ona krava! Ne valja ovu, čekaj, dobro njoj možemo pobijeti lagano, ajmo i malo zalata. Ona je spora, vidiš. To, tebe ubi. Ma ne možemo ubi, te možemo stići krava. Daj mi taj coins. Ne, mene ganja, Impe! Koga?
Mene ganja, impet. Ubi me, ubilo me. Ubi konju jedan ludi. Šut me, ništa me ne pitaj. Čekaj, ja da se izvučem, onda udali, nadam se. Ne, ajde ti udari. Pa neće ovaj da pomogni, ima ovo čudo, može da je ubije, bole. Lazniš. Ma lazniš ga ti, jao. Impet. Ajde, bješ, dođe. Dobro, ja preživio. E, pa sam nas troje preživilo. Pa, druže, normalno kad smo master, jel tako, ljudi moji, tako je, braćo moja. E, da vidimo šta je sad. Šta misliš, šta je sljedeći? I, a tek sad skonto da se ovdje vidi killer. Tako je, ljudi. Ja, pa ja tu sve vrijeme gledam killera. E, da vidimo. Can you sort, šta je ovo imp? Mara! A, čara neka. Čara? Čara neka. Čara, jao, bit će nama čara. Čmara. Aj, bježu od čmara! Ova trči u 16 trči. Jel me roknula šone. Sluti, ja sam nekako možda izvuku, gdje ona? Eno je tamo. Ne, ova ide prema meni, budala ima čan buz. Skače, trči ko budala. Sluti budala, oližeš mi jaja, molim šta? Šta ti je ba, majmune? Ma ne znam, nije šta je te... E, ja ću ovdje da spopne, evo me nasigurno. Jesse James! Oj! Ipe! Šta je? Ubla me jebote ona. Evo i mene, aj, brza ba, i tebe ubla, slušaj, ajmo mi probati još jedan level, tašti još jedan sprat, pa da vidimo šta će da se desi, znači da bude ljud moj posljednji sprat, ako preživimo, pričat ćemo, a ako ne preživimo, opet ćemo da pričamo, zato što je ovo Roblox, moti ćeš jes govna budaletno jedna kao inače, ajde vidimo. Kaj si, ko će bi sad? Freddy the Krueger! Freddy, jebote Freddy ti! Freddy Krueger! Ljudi, jel znate ko je Freddy? Ako ne znate ko je, e sad ćete vi... Nema šanse da ja pobjedim. A znaš kada će o mene ufat ovdje? Brate, ovaj Freddy nije moraš... Ne može meni Freddy ništa! Evo mene, ja u magli na vrh drveta impe. Dobro, nisam baš na vrh, ali sad... Bogat, pa ja kad si majmun. Moraš majmune, ja pa šta ću... Ne znam što je mene uzeo da ganja odmah. Pa eto te, ko te ganja? Ma ganju me, ubio me, nisam preživio. Ma nis preživio, jao, jesi smota. Što ne mogu tu da se popnem? Pa, i be, ja pao! Next. Pao sam zdrvete, bježe ovamo. Pa kako ja da vidim ništa kad ne vidim ništa? Molim. Ne znam ja kak ti da vidiš to kad ne vidiš, vidiš. Evo skače, ne može do mene doći. Ej, sad gledaj. Gledaj kuma jednostavno. Gdje skače, jel se popeo na zić? Pa penje se gore na drva, ali ne može. Penje, a ne može. Eno ga dole, stoji i gleda me. Samo gledaj, sam gledaj ga dole, eto ga. Dobre, ja sam tamo pomislio da me je ubio, ljudi moji. Freddy Krueger konjadin. Slušaj me sad ovako, mi ćemo ovdje da stanemo, znači slušajte me, dobro me slušajte, mi ćemo da stanemo, ali ćemo da nastavimo u isto vrijeme na live-u u 6 sati na trovu, ili ćemo možda čak da igramo neke GTA 5 trke, vidjet ćemo. Uglavnom, ukoliko ste uživa, like, share, subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav Šonta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj. Šta je ovo?